svima! Danas pravimo postne kiflice sa postnim majonezom. Ja ih obično pravim za vreme posta. Idemo! Od sastojaka je potrebno 1 kg brašna, 1 kocka kvasca, 1 kašika soli, 3 kašike šećera, 1 deciliter ulja, oko pola litra vode i kasnije za premazivanje kiflica posan majonez, susan i margarin. Brašno dodajemo soli. Zatim mešamo, dodajemo šećer, kvasac, ulje i malo mlake vode. Sad čekamo da se skroz kvasac otopi. Kvasac se otopio i krećemo da mesimo. Testo ne sme da bude ni previše meko, a ni previše tvrdo. Testo je omešano i ostavljamo da naraste. Testo je naraslo. Krećemo da pravimo jukice. Motamo ih i stavljamo u podmazanom plehu. Tako sve radimo i sa ostalim testom. Kiflice premazujemo postnim majonezom. Stavljamo susan, čekamo jedno 10 minuta još malo da narastu i pečemo ih na 200 stepeni jedno 15 minuta. Kiflice su gotove i sada ih prelivamo
vrelim otopljenom margarinom. Na svaku kiflicu jedna kašika je dovoljno. Kiflice su gotove, obavezno probati ovaj recept. Ovo je jedan od najboljih. Evo vidite kako izgleda. Ako vam se svidio ovaj video, lajkujte i šerujte svojim prijateljima.